Ima ih mnogo. Ima ih mnogo, brate, po krovovima, skoro svi su. To je glavno zgrada, znam. Ovo ovde, ovako pravo što je. Ti na taj ne, te pojede, razdvojili su lusku. Ovo zvijek. Razdvojili su pilote. Da. Znam, zato imaš tu pušku bez kode. Čekaj. Sićemo s te strane, a? Ili ćemo da krenemo odak smo rekli? Ljudi, ja sam štika, idem. Tamo su rangers, brate. Imamo mi još nekog, brate, iz Delta. Gde nam ekipa, brate? Pa drugi deo je tamo otišu i... Jeli, li imaju ovi naše Delte, ovaj... Kako se zove ovaj ostatak? Koga da zovem? Ja, mi smo na posebnoj frekvenciji. Što, reci? Pa brate, da se skupe s nama, brate, mi idemo zajedno, mi se ne razdvajamo. Afrika na prijemu zvrga, reci. Izvoli, doktore, prijem. Ne, ništa. Odakle ste krenuli? Nešto šuška tu. Ne čuješ? Neću nijed. Ajmo tamo, ajmo. Ne vidim ja tako da ugranja. Ujebote, šta je ovo? Samo čučni, ništa drugo. Ćemo zajedno da... Batagole, pazi leđe ovde, znaš, da te ne spiči neko. Tu neće niko da dođe, tamo su ovi rangeri. Strangeri. Stani ti s tim čučni, ovo. Bolje si ti uzao stik, jebi ga, da dok tuči s tim, otvore. Znaš, pazi desno je. A ne mora se obojiti, da ne mora. Dolaze naši ovci, pazi. Lobo? Čekaj, odakle dolaze vaši? Jesi ne? Naši odakle, evo, jesi. Pazi, lepo. Kure, šta se dešava tamo? E, reci mi jednu stvar. Kroz ovu kuću, je li ima ovako ulaz? E, ljudi, opkolili se nas, brate, mora pozorimo. Ajde, bez bilo. Aha, šta ima tamo? Ima čistina. A tamo da, su naši. Samo liku. A ja ću da budem štit. Ne mora ovako da idem. Aj. Ma bre, pretrčimo gde će nas pogodi u trku se ljudi. Trk, trk. A? Aj, piči, piči, piči. Baš tamo još u Odakle pucaju? Odakle pucaju? Svi strane šta? Odakle pucaju? Da one sa ulice, bukvalno. Znači, sa ulice da... A odavde? Nema ovde nikog trenera. Ovdje je jedan šit. Što ovde smrdi, ovde? Pazi, samo. Recimo, debelo je fazi dekompozicije. Tu ne trebamo ništa, brate. Ha? Idemo napolje. No. Iti, idem ja štiti. Ali ovde... Čekaj čas, e. Što ne kide neku pulku, pa ne skine ova dvojica. Ne vidim gde je. Level desno.
Pitaj ovog lika da ne viče. Od kola. Sponesem gas masku, jel? Ovi su mrtvi, jel? Pobegu mi je za dlaku. Sam rekao da ga dumamo, jel, zna ko je? Znate ko je to? Nemam pojma, ne znam niko išto. Jeli, bratica? Ono što nam je rekao da ga dumamo. Znaš ko je? Ne, daj mi... Jel ima neko?